Evo je još jedna zmija. Pogledajte. Vidite kolika zmija, brale. Evo, svaki dan u Novom Laništu dolaze zmije. E sad vi procenite da li je ovo smuk. Dođi Tila! Da li je ovo smuk? Hvatio sam te. Vidite i to. Gledajte kolika je. Da. Beži Tila, beži. Fuj Tila. Fuj, tu jede, jebi se. Vidite vi kolika je ta. Beži Tila, beži. Beži Tila. Vidite vi to. Novo Lanište. Znači zmijarnik. Beži Tila, beži, tu jede, beži. Fuj. Vidite, ona je teška, velika i ne može. Beži Tila, fuj. Beži Tila. Evo je. Znači, ohohohohoho. Beži Tila, fuj. Ohohohoho. Gde ćeš jebote ja? Evo, to je zmija. Znači, koja je došla kod kučetove kućice. Vidiš Tila? Vidiš ti to? Idemo da je pustimo na slobodu. Ajmo. Idemo na slobodu. Van mog dvorišta. Ajde, gubi se. Ajdemo. Ohohoho, polako, ništa ti neću, šta ti je? Ja ne ubijam zmije, ajde. Pogotovo te neotrovne beluške, njih ne diram. Idemo mala. Ajmo još malo, oprezno. Ja sam u papučama, ne bi volio da mu jedeš, iako si neotrovna. Ajmo. Ideš tamo, okej, ajde, ćao. Eto. Znači, ova je zmija bila oko 1,20 m. To je normalna pojava u Novom Laništu, u mom dvorištu. Ovo je neotrovna. Ovo nije opasna. Tila je došla da ispita, nešto je namirisala tamo. Ajde, vidi ti sad ona kako sad se ukurvila. Ukurvila se, neće da ide, kao neće da beži, kao šta se dešava, šta se desilo. A vidite kako se penje uz drvo. Ona se penje uz drvo. Kao da hoće da se vrati ovamo. Jeli Tila, šta je to, a? Aha Tila, šta je to? Pogledajte i kako se ona penje uz drvo, čoveče, to je čudo. Pa vidiš da sam ja tu, mora da bežiš od mene. Vidite vi to čudo prirode, kako su spravila. Vidite vi, ona se ne razlikuje od boje grana. I sad čovjek, da ja ne znam da je tu zmija i da bacam ovdje, ja ne bi možda ni primetio. Nego znam da je tu i zato sada vidim šta radi, gdje se kreće. Ovo je zmija beluška koja lovi žabe, puževe, guštere, tako te stvari. Uglavnom se hrani žabama. Pošto ovdje posle kiše se stvaraju
ovi brdski potoci i te zmije dolaze tu, dolaze u moje dvorište, pošto je moja kuća odmah tu do šume, na granici, i pre nego što siđu dole u potok, one prođu kroz moje dvorište, tako većina prođu kroz moje dvorište. Vidite kako se penje na drvu. To je smuk ili beluška i ona se penje uz drvu. A zamislite kako se penje poskok. Zamislite poskok, on je još veći majstor i po život opasan. Vidite kako to. Sad se popela tu i stoji. Evo, ja sam je bacio, bio dole, tu sam je bacio, ona se popela uz granu i ide negde. Priroda, sve je to priroda. Borba za opstanak, borba za hranu. Gde će sad? Znači, hoće se vrati u dvorište. Ne znam šta je to, zašto, šta ćeš ovamo, čoveče? Šta tražiš kod mene, vidi. Penje se, znači, u pravcu ograde. Znači, falio još 1 metar. Malo pre je bila na 2 metra od ograde, sada je na 1 metar od ograde. Eto. Neka se penje polako. Neka se penje polako. Tako, ne znam gde hoće da ide, gde se penje toliko, ne znam, nije mi jasno, ali da je čudno, čudno je. Gledajte vi to. Vidite kako se popela, kako ide još u vis, još traži visinu. Ne plaši se od mene, ne plaši se, nije strah. Neverovatna stvar. Kolika zmijetina, brale. Vidite vi to. Sigurno 1,20 m. Minimum. 1,20 m. To telo puno debelo. Dobro je uhranjena. Kvalitetna hrana. Ovdje šuma. Ali i ona ima neprijatelje. I nju love ovi kopci, orlovi. Orlovi, mišari. Ima ih puno tu u mom kraju. Evo, tačno idem iz ovu granu i doći će ovde na ogradu. Eto, tu hoće da se vrati u dvorište. Šta da radi? Ne znam šta da je radi. Ajde, beži tamo. Baš tamo. Marš. Se ja jurim tu s tobom po dvorište. Au. Zmija na drvetu. Može i neki vrabac da nastrada od nje. Neka je i ona ima dušu. Tila, si videla ti to? Zmijarnik. Zmije koliko hoćeš, a? Ej, Tila. Ej, bre, pa šta su se okomile na tebe, mala moja. Ej, mala moja. Hajde, idemo, ajde. Eto, ja sam došao da nahranim psa ovde i vidio sam ovu zmiju. Znači, krenula je ovde, kod Tile. Tila, ti dobro ovde? Ti se sviđa komfor?
Taj fudbal što si cepala i pojela, to ništa, a? Sviđa ti se komfor ovdje, a? Dobar komfor. Imaš društvo, zmije ti prave društvo. Da nema neka zmija ovdje kod njih. Nema. Znači, odatle. Ta je zmija došla odavde. I odakle nego iz šume. Ta zmija je došla iz šume. Dobro sam je video da je odnesemo vamo, na drugu stranu. Ali je pitanje sad. Evo, sad ću se vratiti i vidim šta se sa njom dešava. Da li se još uvijek penje uz drvo ili? Ja kad kosim travu, ovamo bacam travu. Se vidimo polako, samo da ne iđem. Još je na isto mesto, čoveče. Evo, još uvijek je ovdje. Još uvijek je tu. Tu se ukurvila i tu čeka. Znači, tu se ukurvila i tu čeka. Šta li čeka, ne znam. Koliko je, čoveče? Koliko je? I ako dođe neki vrabac da prespava ovdje ili sleti tu kod nje, to mu je kraj. Znači, zmije nemaju dobro čulo sluha. One čuju na njihov specifičan način. One čuju vibracije kada hodamo po zemlji. Tako, to one čuju, one nemaju sluh kao mi. Ja kad kažem čula me zmija ili kad sam snimao onaj klip neki dan, ja sam to mislio na zmijsko čulo. Ona čuje podrhtavanje, vibracije po tlu kada lupamo, kada gazimo nogama, kada lupamo, kada udaramo štapom nekim po zemlji. Tako one to čuju i tada su upozorene da neko ide prema njima. Ukoliko mi idemo tiho, ne lupamo, možemo da pričamo, ali one naš govor ne čuju. One čuju samo lupanje, podrhtavanje i vibracije po zemlji. To zmije čuju. Evo ova mala gladna. Ali imaš apetit, Tila. Je bilo dobro to, a? To je drvo da se igraš. Ne, pa ne jedi to, s time se igramo. Što jedeš to? Ti sve jedeš. Kuće sve pojedi.